Crkva Božija u Velikim Pčelicama proslavila je svoju hramovnu slavu svetog velikomučenika Teodora Tirona, svetom arhijerejskom liturgijom koju je služio episkop grada Kragujevca i sve Šumadije gospodin Jovan. Episkopu su sasluživali arhijerejski namesnik Levački sa sveštenicima. Pre svete liturgije, vladika je osvetio novu palionicu sveća. Na molitvene prozbe iz pevnice svojim bogomilim glasovima odgovaralo sestrinstvo manastira Lipara na čelu sa svojom igumanijom. Nakon pročitane perikope iz Svetog Evanđelja, episkop je svojom bogonadahnutom besedom poučio svoje eparhijote. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, neka je blagosloven Bog, braću i sestre, koji nas je Duhom Svetim sabrao ovaj sveti hram, da se pomolimo živome Bogu i da zamolimo zaštitnika ovoga hrama i zaštitnika ovoga kraja, svetog velikomučenika Teodora Tirona, kome je ovaj i hram i posvećen. Hteo bih pre svega da kažem, vi ste svakako primetili, ako ste gledali u kalendar crkve naše, da je juče u stvari bio dan koji je posvećen svetom velikom učeniku Teodoru. Ali kako tipikom crkve ove nedelje sredom i petkom nema liturgije, a kako slaviti slavu bez liturgije, to smo danas odlučili da danas ovde zajednički, kao što rekoh, proslavimo Boga i ugodnika Božijeg, svetog Teodora Tirona. I dobro je, braćo i sestre, kao što rekoh, da nas je Duh Sveti sabrao, jer Duh Sveti sabira one koji nose Duha Božijega u sebi i one koji se rukovode Duhom Sveti, a ne svojim duhom. I dobro je, braćo i sestre, čak ne samo da je dobro, nego da kažem da je neophodno potrebno ostaviti bar s vremena na vreme naše ljudske nevolje, patnje, trzavice, brige, pogotovo da ostavimo naše prazne razgovore, da ostavimo, braće i sestre, ogovaranja, da bi mogli da učestvujemo u svetoj liturgiji. A sve nam je ovo potrebno u svako vreme, u svakom momentu. A pogotovo ovo što rekoh, šta treba da ostavimo, je potrebno ovom periodu, ispred ovog perioda koji se nalazimo, perioda Vaskršnjeg posta. Ako, braćo i sestre, u toku ovoga posta se ne ostavimo isključivo tih briga ovozemaljskih, ako ne ostavimo, ponovit ću, naših praznih razgovora, i počinjemo i dalje da ogovaramo, da osuđujemo druge, nećemo biti dostojni da započnemo ovaj sveti post. Zašto? Pa zato što se nećemo u postu ništa izmeniti. Ostaćemo isti kakvi smo ušli u njega, tako ćemo da izađemo iz njega. Nećemo osjetiti blagodatno dejstvo posta. Kao što i kad uđemo u hram, braćo i sestre, ako ne ulazimo u hram sa svešću da ulazimo u hram Boga živoga, ako ne ulazimo u hram i ne znamo šta je sveta liturgija, onda nećemo ni osjetiti ništa da smo zadobili od Duha Svetoga na svetoj liturgiji. Da, braćo i sestre, zato je potrebno da dolazimo u svete hramove, da se Bogu molimo, kao što rekoh, da dolazimo u hramove da bi razgovarali sa Bogom. Čovek koji ne razgovara sa Bogom,
verujte mi, taj se čovjek i ne moli kako treba. Čovjek koji ne razgovara sa Bogom, takav čovjek razgovara sa sobom i sa onima koji su isti kao i on. Ali pre nego što uđemo u sveti hram, da se Bogu molimo, braćo i sestre, potrebno je u stvari da pre toga uđemo u svoje srce. Da vidimo ko je u našem srcu, ko živi, a srce, znate, nije ono samo glavni organ našeg tela, nego i sadržina duhovnog života, braćo i sestre. Da vidimo u stvari, da uđemo u srce i da oslušnemo i da vidimo za koga to kuca moje i tvoje srce, brate i sestro. A ono za nekoga mora kucati. A srce kuca, braćo i sestre, za ono na što smo se mi opredelili. Za Boga ili za onoga drugoga. Za ljubav ili za mržnju. Za dobro ili za zlo. I čovjek, on treba, braćo i sestre, da stalno osluškuje otkucaje svoga srca, kako bi ti otkucaji moga i tvoga srca nas podstakli, braćo i sestre, na molitvu, na smirenje, na ljubav, na poslušnost, braćo i sestre. Tako da svaki onaj impuls srčani, kako bi to kazali stručnjaci, treba da nas postakne da kaže, čekaj, danas je srce otkucalo, ali da vidim za koga je otkucalo. Jer za koga otkuca, to je već prošlost, gotovo je. Mi ne možemo da vratimo vreme, braćo i sestre. Ali možemo u vremenu, ako slušamo otkucaje svoga srca, mi možemo da se ispravimo i da se popravimo. Ko se ispravlja, ko se popravlja? Onaj koji ima smirenja. Onaj koji ima poslušnosti. A onaj se ne popravlja koji misli nema šta da se popravlja. Ja sam. Dovoljno mi je što sam kršten, dovoljno mi je što sam sveštenik, što sam vladika, što sam monah, što sam monakinja, što sam vernik. E pa, nije to samo dovoljno. Nego treba da živimo u onome u čemu nas je Bog pozvao i prizvao. Da živimo u onim darovima kojim nas je Bog obdario. Bog je svakoga od nas obdario darovima. E samo je problem da li čovjek zloupotrebljava te darove Božije. Ili još veći problem, da li te darove Božije umnožava. Ne da se gordi, nego da od tog umnožavanja i on ima duhovnu korist, ali da od tih umnožavanja darova i drugi imaju koristi koji su oko nas i koji su sa nama, braće i sestre. Da, braće i sestre, o tome svemu divno nam govori ovo današnje evanđelje i sam lik svetog velikomučenika Teodora. A u čemu nas to govori današnje evanđelje? Pa čuli smo, govori o ljubavi. Ne samo onoj ljubavi sentimentalnoj, koja me navodi da volim samo onoga koji voli mene, nego onoj ljubavi, braćo i sestre, koja je žarka ljubav Božija. Ona ljubav koja je spremna da se žrtvuje za drugoga. Dakle, braćo i sestre, kroz ove reči evanđelske koje Gospod kaže, evo vam zapoveda da ljubite jedan drugoga. Ako vas svet mrzi, znajte da je pre vas mene omrznuo. Braćo i sestre, ako hoćemo da se održimo u zajednici, ali Božjoj zajednici, ne onoj mojoj i tvojoj zajednici koju mi sužavamo, da tako kažem, pa odabiram nekoliko osoba koji su
koji mi, oprostite na izrazu, tapškaju, pa kažu: Jovane, u što si ti dobar, što si pobožan, što si ovo, a u stvari i mislimo da nas, su nam ti prijatelji. Nisu nam ti prijatelji koji nas, braćo i sestre, u stvari koji nas postiču da budemo zaljubljeni, da tako kažem, u sami sebe. Nisu nam prijatelji oni koji kažu: pa dobro, to si uradio taj greh, nije to ništa, nije to ništa strašno, to ti nije ni moj ni tvoj prijatelj. Moj i tvoj prijatelj je svaki čovjek, dobronamerni čovjek, verujući čovjek, čovjek koji je sebe posvetio da nauči nešto o Bogu. To je taj čovjek koji će kazati, ukoliko je sebe ispravio, pa da kaže: Jovane, nije ti to dobro što si taj i taj greh učinio. Ako imam smirenja, ako imam vere, odmah ću da stanem i da se zapitam. A neću da se naljutim na tog čovjeka. A mi danas bilo koga da ispravimo, oprostite, on će odmah pun sebe da kaže: ma ko si ti da ti mene ispravljaš? No nemojmo se na to obazirati, na tog drugoga. Iako moramo na drugoga da se obaziramo, a pogledajmo prvo u sebe, pa onda osudimo sebe, pa ćemo vidjeti da nećemo lako osuditi drugoga. Zašto? Pa kad si već ušao u svoje srce, ti si valjda video ko je u tvom srcu. Ljubav ili mržnja? Sebičnost, samoživost ili one hrišćanske vrline o koje nam govori Gospod, o kojima nam govori ovaj sveto evanđelje. I kad čovjek sagleda sebe, to svoje srce, preko koga jedino vidi Boga, braćo i sestre. A negde sam, čini se, nedavno rekao: a srce je čovjekovo po učenju pojedinih svetih otaca, kaže, kao bez obalni okean. Šta to znači? Nema obale. A u okeanu šta živi? Svakakve životi. I one dobre i one krvoločne. E, kad vidiš sebe i priznaš sebi sebe, onda ćeš i drugačije i da misliš, onda ćeš drugačije i da razgovaraš, onda ćeš drugačije i da živiš. Da, zaista, braćo i sestre, zato Gospod to govori o našem srcu. Zato mnogi svetitelji, a pogotovo sveti Makarije Veliki, kaže: uđi u svoje srce i tamo povedi rat. A ne da ratuješ sa drugim, protiv drugoga. Nego u svom srcu, za tu povedi rat. A to ćemo učiniti ako smo zaista oni pravi vojnici Hristovi, kako reče ovaj apostol Pavle iz današnjeg pročitanog evanđelja. Šta kaže? Vojnik koji se bori na dobar način, taj dobija nagradu. A onaj zove se vojnik, poslat je u borbu, ali nije poslušao svog gospodara i prestao da se bori. Hoće li takav čovjek dobiti nagradu? Znači, samo onaj koji se bori na pravi način. A naša borba je u stvari prava borba, jeste i evanđelska borba, braćo i sestre. Da živimo i evanđeljem. I zaista, kroz sve ove reči o ljubavi, o kojom je danas tako divno opisuje sveti Jovan Bogoslov i apostol, koji je i s pravom nazvan apostolom ljubavi, kroz sve ove reči mi vidimo, braćo i sestre, da sve svoje reči naš spasitelj, Gospod naš Isus Hristos, samo govori o ljubavi. Celo evanđelje najviše govori o ljubavi. Pa znao je spasitelj kakvi smo mi ljudi. Da li imamo onu pravu ljubav ili onu ljubav od interesa.
Dakle, spasitelj, braćo i sestre, nam govori o ljubavi koja se, kako opet kažu sveti oci, probija kao sunčevi zraci do nas. Zato ne zaklanjajmo te Božije zrakove, da tako kažem, od sebe, nego se otvorimo. Otvorimo srce, otvorimo dušu, da se u naše srce i u našu dušu useli Bog, braćo i sestre. I zaista, braćo i sestre, kad već govorim o ljubavi, odnosno o ovome što govori sveti evanđelist Jovan, zaista, braćo i sestre, ljubav sačinjava tajnu svih tajnih otkrivenih na svetoj tajni večeri, tajnoj večeri koju je Gospod otkrio. Pa šta je otkrio? Idem da stradam. Za koga? Za sebe. Što će da strada Bog? Jel on grešan? Nije. Ali strada za nas grešnike. I zašto i kad po svojoj slabosti, dragi moji, činimo neko zlo, zašto se ne setimo te ljubavi Božije? Da je Bog i krv svoju prolio. Pa baš za nas grešnike, braćo i sestre. Pa zašto onda, što kaže naš narod, ne mučimo jednom glavom i kažemo, ma neću više da idem onim mojim ustaljenim putem. Hoću da tražim put koji, onaj jedini put, a to je Gospod naš Isus Hristos. On je jedini mogao da kaže, ja sam put, istina i život. Ko je to mogao od ljudi da kaže, braj? Može, govore ljudi. Govore ljudi o sebi da oni čak i Boga zamenjuju. I menjaju. Ali to nije Bog koji spasava. To nije put koji vodi u Carstvo nebesko. Dva su puta. Jedan koji vodi u Carstvo nebesko, a drugi koji vodi u muku večnu. Šta biraš? To ćeš i dobiti, i ti i ja. Ponavljam i ovog puta, Bog nama neće da spreči i ono zlo koje ja hoću da uradim. Neće. Onda on ne bi bio Bog ljubavi, nego bi bio Bog nasila. Neće da nas spreči i zlo. Zašto? Zato što nam dao razum, braćo i sestre, ali razum nam dao da razumno i verujemo, da se razumno i molimo. Dao nam razum da možemo da razlikujemo šta je dobro, a šta je zlo. A uz to dao nam je slobodu. A čovjek sve ono što učini iz slobodne volje, da li to bilo dobro ili zlo, ako učini dobro, bit će nagrađeno. Ako učini zlo, onda on zaslužuje pravu, punu kaznu, da tako kažem, zato što je on to samo učinio iz svoje slobodne volje. Dakle, braćo i sestre, zato današnje evanđelje, opet ću se pozvati, kaže, ovo vam zapovedam da ljubite jedni druge. Današnje evanđelje, braćo i sestre, u stvari, kao što vidite, kao što smo čuli, to je evanđelje o ljubavi. Evanđelje o ljubavi Božjoj, a to je a ta i takva ljubav jeste, braćo, koja će biti jedino merilo za nas kada se sretnemo sa Gospodom Hristom. To će biti jedino merilo, braćo i sestre. Dakle, zato upravo Gospod danas kaže kroz evanđelje, ako vas svet mrzi, znajte da je mene pre vas omrznuo. A braćo i sestre, zahvaćen grehom, prožet logikom greha i zla, svet neće tako da trpi lako Boga. Zato je Gospod rekao, ovaj svet u zlu leži. Šta više, on će da ga mrzi. On će da mrzi.
A drugo, jer je greh, braćo i sestre, time greh što mrzi ono što je bezgrešno. I smrt je, smrt ono, braćo i sestre, što mrzi što je besmrtnost. Čovek ako voli samo jednog, kako sam negde pročitao kod nekih svetitelja, ako kaže samo čovek voli jednog sveca, ili voli samo jednog ili čoveka, braćo i sestre, a ne voli i ne poštuje sve ugodnike Božije. I ne voli svakog čoveka kao ikonu Božiju. Takav je čovek zaista u duhovnoj prelesi, duhovnoj obmani. I takav čovek samo pravi ono što bi se reklo kružoke. Biram samo one koji će meni da, ono što rekao, da mi tapškaju i da mi odobravaju sve ono što ja činim. E, braćo i sestre, mi obično volimo, opet ponavljam, one koji nama ugađaju. Za njih smo spremni, Boga mi ako treba i život da dam. Ali za onoga koji me je ispravio, e, za njega, ne samo što neću da dam ni ljubav, nego ću mu pokazati odmah mržnju. E onda ako to sagledamo tako, onda ajmo da zapitamo sebe, jesmo li hrišćani? I koliki smo i kakvi smo hrišćani, braćo i sestre? Dakle, za one koji nas ne vole, što kažu, nećemo ni prstom da maknemo. I ne samo to, nego još mu želimo zlo. Čoveče, kako možda želiš zlo drugome, braćo i sestre, a ne vidiš svoje zlo? Ne vidiš svoje zlo. Ako kažemo da volimo Boga i onoga koji nama ugađa, zavirimo u Sveto pismo. Pročitajmo. Pročitajmo upravo šta kaže ovaj sveti apostol i evanđelist Jovan. Kako možda kažeš da voliš Boga koga ne vidiš, a mrziš toga koji je pored tebe? A Bog ti je dao toga pored tebe upravo takvo kakav jeste da se ti kroz njega spaseš. Zašto Bog daje mužu ženu i ženi muža? Pa da se na prvom mjestu sačuva od gordosti. Da ne misli da je on sve i svija. Ili kako to mi, ako dobijemo neki položaj, neko zvanje, ko mi je sada više ravan? Niko, ja sam slobodan. Nisi ti slobodan tako, ako razmišljaš. Ti si tek onda zarobljen čovjek. Zarobio si slobodu Božiju u tvoju pogrešnu slobodu, braćo i sestre, ako mogu tako da kažem. Dakle, braćo i sestre, ovo nam sve govori da čovjek vidi ono što želi i čuje ono što želi da čuje. Ako čovjek želi da čuje dobro, uvijek će naći dobro. I to će da sluša. Ali ako želi da vidi zlo, on će samo zlo da vidi, da zlo osjeća. I da zlo vidi, braćo i sestre. Hristovi ljudi, braćo i sestre, kako reče današnje evanđelje, oni nisu od ovoga sveta. Zato ja, Hristos i kaže, apostol, vi niste od ovoga sveta, jer da se od svoga sveta, svet bi svoje ljubio. Znači, braćo i sestre, Hristovi ljudi nisu od ovoga sveta, već od Hristovog, Božijeg sveta smo mi. I zato, braćo i sestre, mrzi svet onoga koji, kako bi rekao naš narod, onoga čovjeka koji živi po boku. Zašto? Pa ne može da smisli. Kao što ne može, lopov ne može da smisli poštenog čoveka pored sebe. Jer nesvesno ga njegova savest opominje, ej, ta je pravedan, a ti si lopov.
I zato ne može da podnese toga pravednika. Ako mu savest nije uspavana, nema spaljene savesti, oprostite, ako mu savest nije uspavana, on će da se probudi, pa će vidjeti to dobro u tom čoveku, a ne samo zlo, braćo i sestre. Dakle, da dolaskom Bogočoveka, Gospoda našega Isusa Hrista u ovaj svet, braćo i sestre, izvršena je, kako da kažem, po prvi put, braćo i sestre, izvršena je jasna i određena, kako da kažem, razlika između ovog i onog sveta. Između večnosti, između prolaznosti. Jasna i određena razlika između ovoga i onoga sveta, to jeste šta je ovaj svet, a šta je onaj svet, braćo se. A mi ovim svetom, ovim životom na zemlji, ili zadobijamo taj večni svet, večno carstvo Božije, ili ga gubimo. Ne zavaravajmo se da ćemo negde, da tako kažem, usput kad nas Gospod pozove, pa ću ja tada izabrati taj put da budem sa Hristom i u Hristu. Ne, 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 ne. Ovde ga zadobijaš ili ga ovde ga gubiš. A Bog samo, koji je Bog ljubavi, on je Bog i pravde, on samo, tako da kažem, raspodeljuje tu pravdu čovekovu. Braćo i sestre, čovek kada je u Bogu i sa Bogom, on, braćo i sestre, se trudi da čini dobro. Pa i taj koji se trudi, pa i on pogreši. Ali treba da samo budemo svesni i da imamo smirenja i da priznamo da smo pali. A ko od nas ne pada? E, zato Sveti apostol Pavle kaže, koji stoji da vodi računa da ne padne. Onaj koji je pao, on više nema šta da pada. A pogotovo pao je, a ne traži ruku spasenja, nego još se, što kažu, batrga i kaže, ne, mogu ja sam da ustane, ne treba mi niko. Čoveče Boži, kakva je to zabluda, kakva je to greh, da tako kažem, braćo i sestre. Tako da, ako smo pročitali žitije svetog velikomučenika Teodora Tirona, koga danas mi ovde sabrani ovaj hram slave, braće i sestre, mi ćemo videti kako je Bog stalno uz one koji ga prizivaju, koji ga vole, koji žive sa njime. Tako u žitiju svetog Teodora Tirona, kad su ga mučili, a veliki muž, zato ga i crkva naziva velikomučenikom, pročitajte da sad vas ne zamaram, u tim najvećim mukama on nije hteo da skrene ni svoje pogled, ni svoje misli, ni svoje reči od Gospoda Hrista i zato se udostojio one divnih, kako stoji u njegovim žitima, da se Gospod javio i rekao mu, ne boj se Teodore, ja sam s tobom. Zamislite, braćo i sestre, da onaj koji je pobeditelj svakoga zla i svega što je zlo u svetu, da on kaže nama, ne boj se. Ali će nam reći, ako smo u smirenju, opet ponavljam. Dakle, ne boj se Teodore, ja sam s tobom. E, braćo i sestre, daj da se potrudimo, bar u ovom periodu posnom koji je ispred nas, da živimo za Hrista i da živimo za bližnjega. Da živimo, braćo i sestre, tako što ćemo stalno vidjeti Boga, gledati Boga,
A neko će kazati, pa kako, ja imam, ne mogu nikako da vidim Boga. Otvori duhovne oči. Zanemari ove telesne. Pa ćeš vidjeti, Bog će ti se otkriti onoliko koliko ti je potrebno za spasenje. Bog će nam, braćo i sestre, Bog nam se otkriva i mi Boga vidimo koliko Boga osjećamo u sebi. I zato, braćo i sestre, da se molimo Bogu da bi i mi mogli da čujemo ove predivne reči Spasiteljeve koje je rekao Svetom Teodoru, ne boj se. Preplašeni smo, uplašeni smo, na razne načine. Strah nas hvata, a strah je opasan, braćo i sestre. Opasna je to bolest. Kao što je i lenjost bolest, da se ne trudim, da se ispravljam. Slušamo, eto i ovih dana, o nevoljama koje izgleda počinju da snalaze ceo svet. Ali ne smemo da očajamo. A nećemo očajati ako proveravamo svoju veru. Da li smo u veri, braćo i sestre? I da proveravamo kakva mi je vera. Da li je moja vera ona evanđelska vera, Hristova vera, braćo i sestre? Ili je to neka moja izmišljena vera, pa ja na osnovu tog izmišljanja hoću da se spasem? E, nećeš, ni ti, ni ja. Zato Gospod kaže, ne boj se, samo veruj. Nemojmo da se plašimo ni neprijatelja, nego plašimo se sebe. I plašimo se nepokajnog greha. Preosvećeni vladika Jovan je rukopoložio dva kandidata, i to Mladena Aleksića u čin sveštenika i Strahinju Savkovića u čin đakona. Nakon svetog pričešća, kome je većina pristupila, osvećena su slavska znamenja, nakon čega je episkop dodelio arhijerejske gramate u znak zahvalnosti za trud i zalaganje za svetu crkvu, i to Miodragu Markoviću iz Dulena, Slobodanu Matoviću iz Velikih Pčelica, Milosavu Lazoviću iz Velikih Pčelica, Ljubodragu Popoviću iz Velikih Pčelica, Milovanu Jevtiću iz Velikih Pčelica, Slaviši Lazoviću iz Velikih Pčelica, Zoranu Miliću iz Velikih Pčelica, Zoranu Ćiriću iz Velikih Pčelica i Milovanu Rakiću iz Velikih Pčelica. Po otpustu i podeli nafore, nadležni paroh je pozvao sve prisutne za trpezu ljubavi, koju je pripremio sa svojom porodicom i članovima crkveno-opštinskog odbora.